Manastir Bukovo, posvećen Svetom ocu Nikolaju Čudotvorcu, nalazi se na 4 km od Negotina, na putu Zaječar-Negotin, na padini Bratojevačke kose. Ime manastira po predanju potiče od bukovih šuma ili ptice buka, koje su živele ovde. Pisani podaci o ktitoru manastira ne postoje. Nema tačnih podataka o samom nastanku, postoje samo legende koje se kreću u periodu od 13. do 15. veka. Po nekima je to osnivač manastira Sveti kralj Milutin, po nekima je Sveti Nikodin Tismanski, a najvjerovatnije da je neko osnovao vlastele iz ovog istočnog dela Srbije negde u 15. veku. Znači, nema pisanih podataka. Manastir je više puta rušen, obnavljan. Značajna neka obnova je bila 1885. godine i završno negde 1902. sa živopisom koji je sada u manastiru Bukovo. Znači, što se tiče samog hrama. Što se tiče konaka, konaci su iz 19. veka. Ovaj stari, još jedan je postoje koji je srušen i na temeljima tog starog konaka je sazidan, vidjet ćete, ovaj veliki novi konak. A ovaj stariji konak je obnovljen 1984. 5. godine i evo možete tu da ga vidite. Još je, da kažem, u nekoj fazi obnove, znači od tog vremena. To je nešto, da kažem, ukratko o samom manastiru. Dosta tih podataka je uništeno, znači negdje u 18. veku izgubljeno dosta arhive, da li je pokradena, uništena i naravno za vreme Drugog svjetskog rata, znači manastir je opljačkan, odnešeno je dosta te arhive, tako da je to vrlo oskudnu imamo, da kažem, arhivu što se tiče samog manastira. Trudili smo se, da kažem, mi sada u novije vreme da zadržimo tu starinu. Što se tiče same crkve, crkva nije pretrpila nikakve bitne promjene iz tog vremena. Znači, uvek na osnovu toga što je ostajalo, zidalo je se, da kažem, približno tome, tako da je crkva sama nije pretrpela neke značajne promjene. A što se tiče konaka, jeste. Znači, to su bili nekada konaci koji su zidani od zemlje sa onim gredama. Znači, to je promenjeno. Znači, taj novi konak je, da kažem, kamenom, donji deo obično je bio kamen, ili mokranjski ili vidrovački odavde iz ovog kraja, a gore su bile te grede sa zemljom, znači ta neka blatnjava gradnja ili kako se zove, ne znam tačno. A novi konak je, znači, rađen sa novim, znači, sistemima i što se tiče i blokova i što se tiče i građe i svega ostalo. Manastir je otvoren, vidimo od ranog jutra, tu ljudi dolaze, prolaze, pale se sveće, uzima se voda. Jeste, voda, vino, rakija, tačno. Manastirski život počinje negde ujutro od 4, pola 5. Znači, u pola 5 je već zvono, a monasi uglavnom ustaju u tom periodu od 4 do pola 5. U 5 do 5 je ulazak u crkvu na bogosluženje. Tada zvoni zvon, u 5 počinje služba. Znači, služimo jutrenje i u nastavku jutrenja liturgiju svaki dan od Uskrsa. Eto, to nam je naš duhovnik, prethodni episkop Justin blagoslovio, pošto smo već dugi niz godina ovde. Ima nas dosta sveštenika, sveštenomonaha i onda služimo liturgiju svaki dan. To traje negde do 7:15. Poslije toga imamo posluženje. Već od 8 sati krećemo na poslušanje. Znači, to je neki dnevni raspored. U 10 sati nam je ručak. Imamo večeru u 7 sati, a pre večera je večernja služba u pola 6 svaki dano. I tako da, eto, u 7 završamo večerom i kasnije posle večere obavljamo ostala poslušanja, čišćenja, spremanja konaka, crkve i svih drugih obaveza za sutrašnji dan. I negde u 11 uveče se gasi svetlo. Eto, to je ukratko ovako što se tiče našeg života. U dvorištu manastira Bukovo nalazi se izvor posvećen životvornom istočniku Presvetoj Bogorodici. Brojna su isceljenja koja su se dogodila, a česma sa vodom nalazi se ispred manastira. Voda je ista, verovatno.
Znači nema, što se tiče hemijski, ista je. Međutim, ovu česmu unutra što vidite, ta voda je sprovedena od jednog drveta lipe koje je bio ispred starog konaka koji je srušen. To je bila lekovita voda i mi smo mislili da je zaista izvor u pitanju ispod same lipe. Međutim, prilikom kopanja i svega mi smo otkrili da je prolazio tu jedan kanal koji je izgrađen od neke ćeramide koji je dosta star. Voda je tu, znači taj kanal je tu, došlo je do oštećenja, pukao je kanal i voda je izbila tačno ispod lipe. I što je interesantno, znači to je vod koji je negde dalje ide, ne znamo gde, ali je voda tu izbila i ljudi su dolazili i godinama, znači decenijama uzimaju tu vodu i voda je lekovita. A voda je negde iz brda, a verovatno je isti to izvor. Manastir Bukovo leži na vodi. Znači, na metar tu kad smo radili, znači radio za prodavnicu, na nekih metar i 20 imate vodu, bazeni. Znači, veoma, veoma bogat vodom. Bukovo je muški manastir, jedini takav na prostoru Timočke eparhije. Zašto je toliko predrasuda o srpskom narodu, o tom monaškom životu? Nekako ljudi to ne razumeju na pravi način i ne shvataju. Uglavnom misle da monasi odu u manastir zato što im je teško ili da pobegnu od nekog problema, od nečega, nekoga. Pa da vam kažem, jeste, ne možemo reći za većinu naroda, ali dosta ljudi smatra da je to tako. Ja mislim da nije tako i znam da nije tako. Ja mogu navesti moj primjer dolaska u manastir, jer to znam. Nisam pročitao nigde, ali sam to doživio i znam. Došao sam vrlo mlad sa 21 godinu u manastir. Imao sam normalan život, kao 5. dete u porodici, 11 članova porodice, sasvim normalan i lep život. I već kao dečko sa 18 godina planirao sam i porodicu i sve, ali uvek sam bio verujući. Od malena sam pomagao svešteniku u crkvi kada dođe da osvećuje vodicu. I eto, držalo se u kući ta vera, naša majka na prvom mestu, koja je, nismo ni znali, mi smo sredom i petkom postili, a nismo znali zašto se jede riba ili nešto na ulju sredom i petkom, verovatno to tako treba. Tako da znači majka je ta koja je to držala godinama i eto kad smo krenuli da kažemo u život od 18 godina svojim nekako nogama, ja sam krenuo na školovanje, krenuo sam da radim i planirao sam porodicu, naravno, eto, kao ja, i baš sam mlad bio. Međutim, dolaskom u Negotin, u posetu tu kod brata, došao sam u manastir Bukovo. Prvi put sam došao u dodir sa manastirom, sa ljudima koji žive u manastiru, monasima, i osetio sam tako jednu lepu toplinu. Kada sam video te ljude, episkopa Justina, u meni se probudila želja za manastirom kada tada nije postojala. Ja sam odlučio da dođem u manastir i ubrzo par meseci nakon toga ja sam došao u manastir. Evo, hvala Gospodu, već 16 godina sam u manastiru Bukovo. Veoma srećan i zadovoljan. Znači, to je moj život. Znači, evo, da kažem, u najkraćim crtama, moj primjer dolaska u manastir, služenja Bogu, služenja narodu. Na prvom mjestu Gospodu, ja sam predao svoj život i ja sam veoma srećan i veoma zadovoljan. Znači, imate i iskušenja i problema i muka, ima i radosti, kao što i svako ima u životu, smatram i vi i ostali. Znači, kad ima perioda kada je čovjek i srećan i kada je nekada tužan zbog nekih stvari, sve, ali to je život i ne može drugačije, ne može sve biti lepo u životu i uvek, tako smatram, a ne može uvijek da bude ni ružno ni teško. Vi ste iz Dalmacije? Ja sam rodom iz Dalmacije, jeste iz Imotskog, to je gradić jedan, 80 km od Splita, a moje rodno mesto je selo Veliki Nebriževac. Moji su poreklom iz Hercegovine, iz Popovog polja, i oni su došli na taj deo Imotskog pre 300 godina. Eto, to je. Jeste išli nekada da posvetite svoje? Jesam. Ja sam, eto kažem, mlad otišao tamo, roditelji nam i dalje tamo žive. Obilazimo se kada smo u mogućnosti i eto, hvala Gospodu, dobro je. Koliko vas je sad u manastiru? Znam da vas je bilo više. U manastiru Bukovo jeste, bilo nas je 10.
sada nas je 7. Znači 7 monaha ovde sada. Nemamo iskušenika. Posljednji iskušenik koji je bio je zamonašen pre par meseci, otac Platon, tako da nemamo više iskušenika. Svi su monasi. Otišao nam je naš episkop, tadašnji iguman Ilarion. Poveo je sa sobom jednog oca koji je sa njim saslužuje i otišao je naš otac Damjan koji je bio ekonom manastira Bukovo, po blagoslovu episkopa Justina je sada u Žičkoj eparhiji, tamo je njima na ispomoći, a inače, da kažem, on je dao veliki doprinos razvoju manastira Bukovo, znači i ekonomski u svakom pogledu. Naravno, kao i sadašnji episkop Ilarion, znači koji je prvi došao, da kažem, među prvima došao u manastir Bukovo, tačno pre 20 godina. Manastir je pod zaštitom Zavoda za spomenike iz Niša. Tako da ne možemo neke bitne prepravke da radimo, ali ako Bog da, u planu je da malo sredimo unutrašnjost hrama još. Ovo što vidite, malo pre sam napomenuo, to je iz 1902. živopis koji vidite na zidovima. A ikonostas je iz 1885. godine, rađen je u Beču. I ikona je sliko naš poznati slikar Lazar Krčalić. Eto, to je nešto od starine. U manastiru postoji jedan kivot sa svetim moštima. To su delovi moštiju svetitelja koje mi proslavljamo. Imamo svetog Kozma i Damjana, svetog apostola Luke, svetog Andreja prvozvanog, svetog Đorđa. Znači, to su sve delovi njihovih kostiju, moštiju. I tu čitamo ljudima molitve i ljudi dobijaju isceljenja. Oni posjeduju i veliku stolarsko-duborezačku radionicu. Konkretno to je radio sadašnji episkop Ilarion, tadašnji iguman manastira Bukovo, sa još dvojicom bratije. Znači, ručno su rađene te pevnice, taj duborez. I sve što vidite, znači što se tiče ovog nameštaja, to je rađeno u manastiru Bukovo, u našoj stolarskoj radionici. Ali eto to kao da naglasimo da je ručni rad našeg sadašnjeg episkopa, tadašnjeg igumana. Manastir Bukovo u eparhiji Timočkoj ima i krojačku radionicu. Ako se tačno sećam, to je negde već od 1997. godine je aktuelna, mada i 1995. godine bila nešto aktivna, ali u 1997. u punom smislu te reči radi. Tu se šiju, znači, svešteničke odežde, ove mantije koje mi nosimo i sve komplet prekrivači za crkvu, što po našim pravoslavnim hramovima imate. Pre par godina smo nabavili mašine za vez, tako da sad trenutno radimo taj zlatni vez. Krojačka radionica je vrlo interesantna zato što je to kreativan posao, zato što vi tu radite, stvarate nešto novo praktično, bez obzira što su to već ustrojene neke stvari koje se tiču monaškog crkvenog programa, či kao što je pomenuo naš iguman, radimo mantije koje mi svi nosimo, time na neki način vi ugađate svoje bratiji, znači šijete za njih neke predmete, opet pokazujete jednu dobru volju.
ali se tu radi i mnogi drugi interesantne stvari kao što su svešteničke odežde. Otac Stefan, koji je u stvari najzaslužniji tu, je time najviše doprinosi zato što se on time bavio pre nego što došao u manastir. Pa on dolaskom ovde donosi to svoje znanje i koristi, i kao što je pomenuo otac 97. godine osniva ovu krojačku radionicu. To je u početku bilo vrlo skromno, imalo svega par mašina, znači ništa posebno, zato što su to bile potrebe samo bratije, koje su se ticale naših mantija, eto. Ali, međutim, to se kasnije širi, pa danas imamo jednu ovako ozbiljnu radionicu, bratije se uključuju, pored mene tu ima još par bratije koje su pomoćnici, ocu Stefanu koji je naš glavni majstor, ali kao što rekao, širi se uopšte potreba, se povećava, radi se i ne samo za manastir, već za eparhiju, pa čak i za druge eparhije, znači van Timočke eparhije dolaze sveštenici i naručuju odežde, mantije, tako da danas imamo, kao što rekao, ozbiljnu radionicu sa mašinom za vez, što pruža opet mogućnost da se rade neke nove stvari. Koliko ste godina ovde? U manastiru? Pa ja sam od 2001. godine, što znači 13 godina. A jel monah sam izabere manastir? Pa da, on izabere manastir i kad već izabere manastir, onda je tu u poslušanju igumanu do svoje smrti. Kako je ovde? Jer sve funkcioniše besprekorno, kako se nama čini, jer se nekad i posvađate? Pa znate šta, to je život jedne zajednice koja se sastoji od pojedinaca, koji su opet svi različiti, ali u tome baš ta lepota tog zajedničkog života. I naravno, pa kako da nema problema, pa to je sve normalno, jer svako od nas ima neka svoja shvatanja i različiti smo i dobro je da se suprotstave stavovi ponekad, ali se na taj način možda ipak najbolje doći do jednog najboljeg rešenja. Koliko ste vi godina bili iskušenik? 4 godine. I to je sasvim dovoljno. Čak, ne znam, što više čovjek bude iskušenik, to je bolje, jer nekako treba baš dobro da čovjek se utvrdi u tome gdje jeste pre nego što primi taj neki monaški postrig. Vi ste iz Zaječara, a ima vas sa raznih strana, tako kažem, 7. Da, pa jeste, ima nas 7, najviše nas ima Zaječaraca, verovatno zato što je manastir bio blizu i nekako smo mi bili privučeni, možda eto i vladika Justin je tu ovako dosta doprineo svojom pojavom i uopšte on kao ličnost je nama možda usadio to nekom taj poziv, odnosno kako bih to rekao, gledajući njega mi smo vidjeli šta je monaštvo i poželili smo, naravno u suštini svega je taj Božji priziv, jer bez toga ne može, znači ne može niko ni iz kog drugog razloga da ode u manastir, jer ako iz bilo kog drugog razloga ode u manastir, to ne može da traje, ne može da opstane. Samo znači da Bog takne ljudsko srce, dušu, da on osjeti, da čovjek osjeti potrebu da živi takvim životom. Samo to može da da čovjeku snage da opstane u monaštvu. Manastir je okružen šumom i vinogradima. Iako dosta ljudi dođe, dok sedimo tu na posluženju, veverice se šetaju u krug, ima tu oraha, skupljaju. Znači, to je nešto neverovatno da one se ne plaše uopšte. Pa onda vrlo često može da se vide srne koje dolaze ovde, pogotovo zimi, kada je sneg i kada nemaju hrane i prilaze bliže manastiru. Tako da nam je veoma, veoma lepo, zaista. Svi monasi su obučeni za sve vrste poslova, ili tako? Jeste. Uglavnom, znači, što se tiče tih poslova, kuvanja, spremanja, znači pranja, garderobe, svega, svi znaju da uključe mašinu, da srede, da skuvaju kafu, da spreme ručak, večeru i za 5 ljudi, za 10 ljudi, za 15 ljudi i znači uglavnom svi to rade. Kuvar ima 3, 4 koji se menja na po mjesec dana, međutim kako smo sada
kako je naš broj sada smanjen, sad smo 7, sada smo samo jednog kuvara koji će, da kažem, nadalje da kuva samo on. Inače, kažem, kao što sam već rekao, većina znaju sve da rade, a pogotovo, kažem, to kuvanje i spremanje, pošto dođu ljudi, gosti, moramo biti obučeni za to. Da. Posti se ponedjeljkom, sredom i petkom? Jeste, tako je naše monaško pravilo. Zavisi da li je na vodi, na ulju, to zavisi od crkvenog kalendara, ali eto, mi ne jedemo meso, tako je naš ustrojstvo tipik, ali zato jedemo ribu koja je veoma izvrsna i ukusna. A nekako kada pričamo o tom postu i tu mnogo toga se ne razume, pa nije post samo hrana? Jeste, znači to apsolutno. Mi postimo, znači zbog naše duše postimo, uzdržavamo se od zlih pomisli, od svakog greha se uzdržavamo kroz taj post. Znači nije bitno samo da se ne jede meso, da se ne jede nešto mrsno, znači treba se čovjek uzdržavati od greha, to je na prvom mjestu. A eto, znači hrana nam je samo dodatna koja ne postiče taj žar u telu kada čovjek jede jaku hranu i onda osjeća neku silu. Znači kada jedete tu slabiju hranu, vi osjećate onako malo slabost, to je slabost izgleda koju mi imamo u svojoj glavi i onda se čovjek malo, kako bih rekao, umiri i onda nema toliko ni strasti u telu, ni želja, ni pomisli, znači zato služi taj post. Manastir Bukovo je muški manastir, međutim u jednom periodu je bio i ženski. Jeste, u periodu od 1972. do 1992. godine je bio ženski manastir. Iz razloga što tih 70. godina, i sami znate da je to bilo vreme komunizma, veoma teško, ljudi se nisu odlučivali za odlazak u manastir, bilo je pritisaka i jednostavno manastir Bukovo je ostao bez monaštva. Dolazi par monahinja u manastir na čelu sa igumanijom Serafimom, koja je bila tu do 1992. godine. Dolaskom vladike Justina u Timočku eparhiju manastir Bukovo postaje ponovo muški manastir. Dok se kamere nisu upalile, pričali smo o tome kako u stvari je sve ovo vaše, a ničega nema tu ličnog, jel da? Jest, tačno. Mi kad smo došli u manastir, ja kad sam došao u manastir, donao sam jednu torbu i svaki monak koji odluči, ne daj Bože, i to nikome ne bi poželeo, da ode iz manastira, može da odnese samo ono što je doneo. Znači sve što je stekao i zaradio i tu odeću i sve, naravno nikoga neće poslati bez odeće, ali sve to ovdje je stekao i mi smo monasi koji nemamo svoje. Dok si tu koristiš to i to je tvoje. Sve, znači sve, i kao što je moje Jenohovo i Zaharino, znači ova kuća i zemlja, sve je sa. A kad čovjek se odluči, kažem, ne daj Bože da ode, on može da ponese samo ono što je doneo. Da. Znači nemamo svoj lični novac, sve što nam treba ima u manastiru ekonom, blagajnik, a na prvom mjestu je blagoslov igumana, starešine, koji određuje šta će da se kupi, da li hoće da se kupi ili neće da se kupi. I to je zaista jedno rasterećenje. S obzirom da živimo u materijalnom svetu, sve se gleda kroz novac. Jest. Znači nama to, mi nemamo taj problem i muku zato što smo jednoj velikoj obitelji gde se radi, gde se stvara i hvala Bogu imamo sve što nam je potrebno za život i nama mnogo ne treba. Znači lično, mi smo uglavnom u manastiru, ima bratije koja putuju zbog svog posla, da li je što se tiče nekog ministarstva, jedno drugo pa sedne u kola, ide na put i to je, znači za to treba imati, da kažem, eto imamo i vozimo automobile, kažu dobre, vozimo dobre automobile, ne možemo da idemo kočijama. Znači mi smo ljudi koji radimo, koji stvaramo, eto za te potrebe ga koristimo. Inače većinu vremena mi provodimo u manastiru, u molitvi, u radu, eto to je. A Gospod Bog uvek pomogne? Gospod Bog, da, gde se ljudi trude, kako u manastiru, tako i u porodici. Gde su ljudi složni, gde hoće dobro, Bog će da podari, da da, iako su verujući, iako nisu verujući ljudi. Znači, Gospod i takve ljude gleda, to je sigurno. To je naša stolarska radionica sa još jednim pomoćnim objektom koji smo izgradili prošle godine za građu, drvenu građu rezanu. Pošto imamo sada, imat ćemo svoju građu, ovo što kupimo da imamo gde da odlažemo. A ovdje je naša stolarska radionica sa mašinama. Tu je napravljen komplet trem na novom konaku. Radio ga je sadašnji episkop Ilarion sa ocem Ilijom i sa bratijom.
i znači on je uglavnom to uradio u ovoj radionici. Mašine smo kupili od manastira Visoki Dečani, jer imali smo, da kažem, ponudu za da se uradi taj trem. Cena je bila izuzetno velika i mi smo izračunali da je nama bolje da kupimo mašine, da odradimo to i stvarno na ispod, ne duplo jeftinije, 3 puta jeftinije od one cene koju su nam ljudi tražili za taj, tako da smo eto, iz te prilike da damo toliki novac, mi smo uštedili, pa smo uradili još mnoge druge stvari za to što smo mogli da damo drugim. Gledam uvek da uštedimo. Evo, izvolite ovu radionicu. Oni uveliko rade, ali dobro, malo ćemo ih prekinuti. Pomaže Bog i srećan rad! Srećan rad! Od kada radite ovdje u manastiru? Od 2010. I kako je? Ne može se požaliti. Znači ovako. Evo ovako sad. Flaša. Tu je napis, znači bukovo dok dođe. Znači, šta drugo da kažem? Ko je dao ideju za ovo je ideju dao, znači, starešina manastira Kozma. Znači, mi smo samo u delo preneli. Tako da, ovo su od oraha kutije ovamo. Znači, ista je sve se radi isto, samo što... Tako. To... Nastavite da radite, idemo da upoznamo i drugog stolara. Srećan rad. Hvala. Od kakvog je ovo drveta? To je od orahovog drveta. Znači, radimo kutije za ove flaše za vino. Ovako malo ekskluzivnije. A vidimo, neke kutije su manje, neke veće. Pa da, imamo manje boce i imamo veće. Znači, one su bile veće, a imamo ove kutije za manje boce. Da. Isto je sve, samo što je manje boce. Evo da vidimo. A vi probate to što je u boci ponekada ili samo... Pa retko ne daju nam. Dok se radi? Ali dok se radi ne pije se. Ne, posle. Posle, kaže da. kolega, da. Kakvi su manastiri? Pa da se ne požalim što kaže kolega isto. Da. Super. Ja isto radim 4 godine ovdje. Tako. Sve je okej. Kao jedna porodica. Da. Pa Nastavite. više smo ovdje nego s porodicom ovdje. Da. Iskreno moramo da ih pohvalimo, jer kao što i sami znate da imamo dosta poslova ovdje u manastiru i kada je berba, i kada je istovar ili utovar ili neke građe ili neke druge robe, oni su uvek tu i oni zaista pomažu dobrovoljno, nekad ih pozovemo, ali u većini slučajeva sami dođu ujutro, kaže da li ima nešto da možemo mi danas da pomognemo, iako imaju ovdje dosta posla i rade stalno, ali su uvek tu da pomognu, znači kao da su deo porodice i zaista jesu. Ja to s pravom mogu da kažem, da oni brinu o svemu ovdje, o svim mašinama, alatima, sve što se u ovoj radionici koristi, znači za neke stvari ni ja ne znam gde stoji, kada dođem ovdje treba mi to i to, oni donesu, to je uredno, čisto, podmazane mašine, znači brinu o tome kao da je njihovo. I zato hvala Bogu i zato je takav dobar odnos među nama i zaista možemo da kažemo kao jedna porodica i mi smo srećni što možemo, što ima takvih ljudi kojima možemo pomoći time što će da rade kod nas, da su zadovoljni da izdržavaju svoje porodice. Ima i ovo, ima i ono, pa ljudi dođite, mi smo tu, ako želite monaški život, možete da nam se pridružite, pa ćemo još više da uradimo. Da. Eto, ali hvala Bogu, iako nas i malo stižemo, kaže, imamo i pomoć sa strane od naših vernika iz Negotina i iz Zaječara, iz Bora, znači kada je neka akcija, dođu ljudi, pomognu nam što nam treba. Veliko je imanje, dosta, ja sam vam napomenuo u našem razgovoru da je dosta imovine manastiru oduzeto 49. godine, ako se ne varam. Vraćeno je, ali dosta toga još nije vraćeno. Znači, dosta imovina. Uglavnom što je vraćeno, već je obradivo, eto, posađeni su vinogradi, dali smo nekim ljudima da sade čajeve, kukuruz, znači na te parcele. Sve što je vraćeno trenutno se obrađuje. Dali smo im besplatno prvi par godina, znači da rade tu kulturu, da tu zemlju naprave, da ponovo rađa, a kažem za kasnije lako ćemo se dogovoriti, oni sami kažu nije nikakav problem, nama je drago što radimo manastirsku imovinu, tako da eto što je vraćeno sve se obrađuje uključujući i same šume.
Po mnogo čemu je manastir Bukovo poznat, imate vi neke svoje brendove, čuvena tamjanika. Jeste, crna tamjanika. To je interesantna priča, oče. Kako je ona došla ovde, kako ste je nabavili i kako ste uspeli da održite sve to? Pa evo ovako, ideja je potekla od našeg episkopa Justina, jer pričali smo o vinu i vladika je dao blagoslov da krenemo tu priču sa crnom tamjanikom, pošto je manastir Bukovo proizvodio tu crnu tamjaniku i pre Drugog svjetskog rata i pre oduzimanja imovine. Taj vinograd se nalazi u poljoprivrednoj školi koja je na manastirskom imanju i mi smo njih zamolili da nam daju kalem grančice da bismo nakalemili tu crnu tamjaniku i hvala Bogu i hvala njima. Oni su nam dali te kalemove, mi smo nakalemili i posadili smo taj vinograd. 2009. godine posađen je, ona je vrlo specifična i zato verovatno i nema sada toliko u Negotinskoj krajini, a najbolje rezultate daje ovde. Znači, samo je tu opstala. U školi ponegde može da se nađe po selima po neki kalem te crne tamjanike, ali pored škole koja ima taj vinograd, manastir Bukovo ima sada najveći taj vinograd, 2 hektara crne tamjanike. Dosta ljudi se odlučuju vinara da je posade. Vrlo je specifična i zbog same te prerade što smo i mi videli do sada, to je jako lepo vino, aromatično, božansko piće što kažu mnogi, ali je vrlo teška za obradu. Nekada su mali prinosi, ona sama ne može da raste, ona mora da ima neki oprašivač pored sebe, neku drugu sortu u cvetanju. Mi smo posadili plavi burgundac, ali kažem, od godine do godine veoma različito i zbog te prerade verovatno su zato ljudi odustali, iako je to autohtona sorta, znači Negotinske krajine. I tako da godinama to smanjivali su, videli se vratno da im se to ne isplati, pa su ulagali u neke druge sorte, sadili neke druge vinograde, ali eto, opet, hvala Bogu, mnogi su, gledajući se na nas, krenuli ponovo o proizvodnji crne tamjanike. Pored crne tamjanike, koja je naravno najvažnija, proizvodimo Cabernet Sauvignon, koji mora da odležava u buretu da bi dobio željeni kvalitet. Imamo 3 vrste belog grožđa koje smo napravili jedno vino od te 3 sorte, Muscato Tonel, Sauvignon i Chardonnay. Znači sve smo to pomešali, iako su mnogi rekli da to su neke nespojive stvari, mi smo spojili i napravili smo jedno lepo vino, neka ostali procene kako je tako da smo odlučili i ove godine isto da uradimo, tako smo i uradili. Znači, ponovo smo spojili nespojivo. A način izrade, obrade stariji od davnina kao nekada? Jeste, uglavnom je tako, znači samo što sada imamo nove sudove, inoksne, znači crna tamjanika ne odležava u burićima, to je naš tehnolog predložio, to sam zaboravio da napomenem, imamo našeg tehnologa, to je doktorant na fakultetu, Radovan Đorđević, tako da je on uključen već 2 godine u proizvodnju našeg vina, jer ipak smo vidjeli da nam treba stručno lice, pogotovo zbog same tamjanike koja je vrlo specifična, koja može da da tu neku vrednost šećera, šire kako se kaže, negde od 25, pa u nekim godinama do 45 po nekim elaboratima što su nekada radili u Krajina vinu. Znači, mi smo radili prve godine sa dosta šećera, 31,5 je bila ta šira kad smo je obrali i vino iduće godine počeo da radi u maju, što nije dobro, ali ljudi su prepoznali dobru nameru, znači da smo mi hteli to zaista da napravimo kako treba i niko nam nije uzeo za zlo to što je počeo da radi vino, što ne bi smelo da se desi u boci. I tako da smo mi odlučili da imamo tehnologa, ipak treba nam čovek sa znanjem, znači kako mi to da napravimo najbolje, pogotovo što tu sortu vrlo malo ko poznaje od ljudi. Uopšte i dolazili su razni profesori sa fakulteta i čude se i toj lozi, i tom grozdu, i oplodnji. To je onako, da kažem, neka tajna misterija, ali mi smo odlučili uz pomoć tog tehnologa i tih profesora da napravimo neku priču, da saznamo šta možemo da dobijemo od crne tamjanike, znači taj vrh, da kažem, da napravimo kvalitetno vino. Ova godina je bila loša, slabo je rodilo. Jeste.
i voće, i povrće, i grožđe, ali kod vas vidimo lepo Pa izgleda. da vam kažem, eto, nekako smo u zadnjem trenutku spasili tamjaniku od nekih planiranih od 10 do 15 tona u vinogradu od 2 hektara. Mi smo ubrali negde tek oko 3,5 tone. I hvala Bogu što smo i to spasili, znači imat ćemo eto neku količinu vina i za 2014-15. godinu, dok su ostale sorte, hvala Bogu, belo sačuvano. Obrali smo već vino u tankovima, a što se tiče Cabernet Sauvignona i Merloa, oni su i dalje u vinogradu. I svaki dan obilazimo, gledamo da se ne pojavljuje ta trulež, siva, znači da spremni smo, ako se nastavi loše vreme, kiše, spremni smo da oberemo to grožđe i da napravimo roze vino, koje već sad može da se pravi, znači sa tom količinom šećera. Ali ćemo ipak gledati da ga sačuvamo u vinogradu i da napravimo naš Cabernet, znači crno vino, ne da pravimo roze. Jer smeju monasi malo da popiju? Smeju. Mi smo počeli da praktično pijemo i dobili blagoslov za vino kada je krenula priča o vinariji. Znači sve do 2000, ajde da kažemo 10. mi nismo pili vino uopšte. Znači to je vrlo retko bilo, skoro nikada. Znači u manastiru Bukovo se nije pilo vino. Kada smo počeli proizvodnju, onda nam je preosvećeni tada vladika Justin dao blagoslov, dozvolio, i to je bilo praznicima, kada je crveno slovo nedeljom, čaša vina za ručak, čaša vina za večeru. I naravno ponekada i rakijicu, našu šljivovicu da možemo da popijemo, ali zaista vrlo retko i dan danas je tako, znači čaša vina je blagoslovena, kada je slava, kada je proslava i možemo i više, ali svako ima meru i hvala Bogu, evo gledajući bratstvo, svi imaju meru u tome. Znači zna se koliko je blagoslov, a kada je nekad razrešenje, može i više da se popije, ali opet umereno, znači nema opijanja. Evo ovde vidite stare prese na kojima se presuje grožđe. Nemamo još te nove inoksne, ali eto već godinama presujemo na ove dve prese naše grožđe. Pa možda i zato to vino tako dobro. Pa, možda u tome tajna. Moguće. I to da doprinosi sigurno. Da vam kažem, sada je toliko ta tehnološka dostignuća se otišla daleko što se tiče same proizvodnje vina, tako da i ti novi sudovi i muljače i prese su zaista kvalitetne i daju kvalitet, može čak više nego i ovo. Znači ovde sve ide na ljudsku snagu i ne možete da procenite koliko trebate da cedite, jer nekada ako ste mnogo iscedili i samu semenku iz grožđa, ako ona ispusti neke tanine koji mogu biti vrlo loši za vino. Znači dok kod novih presa to je određeno, tačno znaju koji je pritisak i koliko može da se cedi. Otac Platon je zadužen za vinariju, pomaže Bog, oče. Bog pomogu. Šta je vas poslušta ovde? Pa uglavnom tehničke stvari. Znači presovanje, muljenje grožđa, oko muljače, ne tako oko uglavnom prerada vina, pretakanje i tako što mi se kaže, tehnolog uglavnom. Je li težak ovaj posao? Nije. Zahteva malo više ljudi, malo strpljenja, ali u principu nije, ko voli. Je vas opio nekad ovaj divan miris? Pa uglavnom je to je nešto što očekujem tokom godine kad se završi sezona. Onda tako kad osetim miris tako vina, onda se setim početka sezone i onda me tako to tera da što pre krene. Uglavnom volim ovaj miris i tokom prerade i sam miris vina. Vi ste iz Negotina, koliko ste dugo u manastiru, kako ste došli? 4 godine, relativno skoro sam se zamonašio, nema ni 3 meseca, znači novopečen, mlad, jedva da kaže. Došao sam, pa eto tako, volja Božja je bila, prihvatio sam poziv i eto došao. Kako su vas prihvatila braća? Pa, kao mlađeg brata, neki stari možda čak i kao sinovca, pošto sam drastično mlađi od sve bratije. 8-10 godina pa naviše. Jeste zadovoljni jer je to ono što ste želeli od uvek? Jeste, to je to. Mogu da priznam, za sad je to i nadam se da će tako biti do kraja života.
Šta je najteže u manastiru? Možda ti neke fizičke poslovi ili ništa nije teško? Pa, ne fizički poslovi. Ne znam da li to mogu da objasnim ovako. To čovjek treba da doživi da bi znao šta je najteže u manastiru. To neko ko dođe, ko prođe, pa može da kaže. Teško objasniti. To je nešto monaško što ljudi ne znaju van manastira šta je to. Što se tiče te težine, najteže je kada je najteže i čovjek treba da se izbori sa sobom, sa svojim strastima, sa svojim željama koje smo mi kao monasi odbacili došavši u manastir i predali sebe Gospodu, ali naravno ljudi smo, slabi smo, padnemo u iskušenje, dozvolimo nekim pomislima da nas vrte ovamo ili onamo i to nekada ume da bude teško i čak najteže. Fizički rad i čak nije. Ja mogu iz iskustva da kažem, kada su najteži fizički radovi sve, ja sam najsrećniji. Nemam nikakve pomisli. Znači, zato je bitno to poslušanje, taj rad. Znači, to je nešto doživljeno, nije iz knjiga. Rad i molitva. Radite u vinogradu, pakujete vino, molite se Bogu i, da kažem, umori se čovjek teško. U tim trenucima vi imate samo ispred sebe te kutije, te vinograde i provučete molitvu Bogu za to i što radite, sve. I nemate nikakvu muku. A kada ste bolesni, pa ležite u krevetu 10 dana, pa ne znate šta ćete sa sobom, onda čovjeku dolaze i pomisli, i čuda, da li sam trebao ovako, da li ovako, ovo mi smeta, ovo mi ne smeta. A kada radite, kada ste u poslušanju, vi ste opušteni, predali ste sebe radu, molitvi i nema nikakvih problema. Stigli smo do još jedne privremene prostorije vinarske u manastiru Bukovo. Ovdje su nam drveni burići koji su puni sa vinom, sa Cabernet Sauvignonom iz 2013. godine. Ako Bog da u novembru, decembru, sve ovo ide na flaširanje. Znači ide u boce, ide u prodaju, ali većina će za 2-3 godine, da kažemo onako, većina tih boca će biti, ako Bog da, prodata. Znači to je veoma kvalitetno vino, vrlo uspešna godina, tako da smo veoma zadovoljni, iako ove godine su manji prinosi, ali eto, dao Bog pa je prošle godine bilo više, tako da ćemo, kako bih rekao, preći sljedeću godinu, eto, da imamo vino, manastir da ima vino za prodaju. Od prošle godine manastir Bukovo proizvodi i vino za sveto pričešće, za crkve, koje se koristi u crkvama za pričešće, znači već sam pomenuo. Eto, mi smo se odlučili na taj korak zato što kupovali smo vina iz Grčke, koja, da kažem onako, solidna su dobra, ali su im jake cene. Pa smo se odlučili eto, da mi budemo prvi ovdje kod nas u eparhiji koji će da prave to vino za sveto pričešće koje je izuzetno slatko. I eto, hvala Bogu, zadovoljni smo kakav je odziv za sadu, tako da eto, prodajemo našoj eparhiji pa i šire. Monasi svojim trudom i predanošću neguju manastirski vinograd i drevnu crnu tamjaniku. To je naš ponos, to je naša crna tamjanika, vinograd. Površina je negde oko 2 hektara. Eto, trudili smo se stvarno da obrađujemo i da radimo onako kako treba. Ova godina je bila, da kažem, malo teška zbog tih obilnih padavina, tako da eto, uspjeli smo da spasimo ono što sam već rekao, oko negde 3,5 tone tog grožđa, što je jako malo na ovu površinu, ali eto, slava Bogu, nadamo se bit će bolje iduće godine. Eto, što je do nas bilo, mi smo uradili. Sve izgleda zaista besprekorno. Eto, trudimo se zaista. Nešto smo pozajmljivali od tih mašina za obradu zemlje, priključnih mašina. U planu nam je, ako Bog da, da nabavimo i nešto sopstveno da imamo. Tako da velika su ulaganja u vinograd, ali, kažem, velika je dobit što se tiče, kažem, i kvaliteta i što se tiče samog manastira. Znači,
da, oče, mnogo toga radite i sve sami radite, a vodite računa da sve to bude zaista vrhunskog kvaliteta, da bude besprekorno. Bilo šta, evo, od svega ovog što ste vidjeli, krojačku radionicu i stolarsku i vinariju, naš moto je kvalitet. I zaista se u tome trudimo, jer nekako je nezgodno uraditi nešto, prodali ste nekome nešto ili ste dali i on dođe i kaže, ovo nije dobro, ovo je ovako, ovo je onako. Znači, nismo ljudi. Kratko, jasno, nisam čovek. Kad sam mogao da prodam to, kad sam mogao... Danas je sve takav kakav jeste, ali čovek uvek treba da da kvalitet. Da li je monah, da li je direktor, da li je snimatelj, novinar. Znači, on mora da da kvalitet. Znači, da se posveti nečemu i da to bude kvalitetno. Sami naš život trudimo se da živimo baš po monaškim pravilima, znači koliko je moguće, pa spram toga i ostalim poslušanjima. Da li je vinograd, stolarska, znači kvalitet. To je ono čemu se ljudi uvek vraćaju. Ljudi se ovde vrate i kažu, probali smo tamjaniku, odlično je, dajte nam još. Uradili ste nam ovu stolariju, odlično je, još ćemo nešto da završimo neki posao. Sveštenička odežda, jao što je lepa, još mi 3 uradi za ostale sveštenike. Znači, to je nešto što i vas kao samog čoveka podiže i radujete se što je to tako. I uvek ste tu da pomognete? Naravno, tu smo uvek da pomognemo ljudima kojima treba pomoć i duhovni saveti i materijalna pomoć kad smo u mogućnosti. Tako da, eto, gledamo i ljudi koji traže, dođu pa kaže nemamo šta da pojedemo, možete da nam date. Uvek se potrudimo da ispoštujemo ljude i da pomognemo tim ljudima, jer i Gospod nama daje mnogo, a Bog je nama dao da radimo, da stvaramo. Možemo pomoći, pa za toliko uvek ćemo da damo. Sada ste iguman. Jeste. I kako se osjećate sada kao prvi čovek manastira, da tako kažem, je li ima razlike u odnosu na ranije? Da vam kažem, ima razlike. Nikada nisam razmišljao o tome. Moje misli su uvek bile da budem normalan čovek i da opstanem kao monah do kraja svog života. Ali eto, ovo je jedno iznenađenje. Nisam sanjao o tome, nisam razmišljao i meni je velika čast. I hvala preosvećenom i Justinu, vladiki, i Larionu, i brati koji su me izabrali za ovo mesto. Tako da veoma sam srećan i daću sve od sebe da nastavimo istim putem kao što i do sada bilo put koji je prokrčio vladika Justin, vladika Ilarion, pa evo sada sam ja, kažem, na tom mestu igumana i daće Bog da sve to bude dobro. Ja ću dati sve od sebe da to bude sve kako treba, a veoma sam srećan. Monasi brinu i o svom pčelinjaku, kao i o voćnjaku koji su posadili pre nekoliko godina. Na mestu istog je bio nekada stari voćnjak gde su bile baš stare trešnje i kruške, ali već je dotrajao, pa smo odlučili ipak da ne zidamo tu ništa, nego da posadimo voćnjak gde imamo voće za nas. Tu su jabuke, kajsije, imamo breskve, kruške, tako da smo veoma zadovoljni. Za naše potrebe imamo u toku godine da jedemo, to ne prskamo nikakvim sredstvima. Pročitamo molitvu, osvetimo vodicom. Osim kad su bili ovi gubari, čini mi se, prošle godine, tada smo morali da isprskamo jer uništilo bi sve, a bilo dosta roda. Eto, i kažem, za naše potrebe ima dovoljno, a i u samom vinogradu smo posadili neke 100 sorte grožđa, tako da imamo i za jelo grožđe. Ne moramo da kupujemo. A i ponosni ste na rakiju od crne tamjanike. Jeste, pravi još neko sem vas? Koliko ja znam, ne. Imali smo, da kažem, tu veću količinu prošle godine i komine i vina od tamjanike i ispekli smo tu rakiju. Izuzetna je, aromatična, vrlo lepog mirisa, kao što ima miris i vino crna tamjanika. Tako, ako Bog da, krajem godine ćemo isflaširati prve flaše i pustiti u prodaju. U sklopu konaka manastira Bukovo nalazi se i kapela. To nam je bila baš želja da uradimo veoma lepo, pošto ćemo većinu, da kažem, službi služiti ovde. Služimo svaki dan svetu liturgiju i onda nam je zgodno. Tu smo u konaku, u zimskom periodu pogotovo, da ti napravili neku uštedu dole u crkvi da ne grejemo. Grejemo ovde i tu služimo tako te jutarnje liturgije, a za praznike naravno dole smo.
Znači, ovo je, da kažem, neka naša kapelica, uglavnom za naše služenje. I eto, veoma smo srećni zbog toga i uložit ćemo sve napore da uradimo i freskopis. I eto, veoma smo srećni. Eto, šta drugo reći. Vidite i sami da je to veoma lepo urađeno. Ovaj stolarski deo je rađen u našoj radionici manastira. Krojački deo, sve što se tiče šivenja, naravno isto tu. Eto, znači, angažovali smo ljude da nam urade taj mermerni pod, veoma smo zadovoljni, lepo je. Eto, trudimo se da bude sve lepo i kvalitetno. Rekli ste na malo pre da je najvažnije spoznati sebe. Jeste. To je najvažnije. A pričali smo o ljubomori i o tome kako funkcioniše jedno bratstvo, nekako je svojstveno ljudima da, eto, bude malo i zavisti i ljubomore. Pa znate kako, mislim da svaki čovjek to posjeduje, sad od njega zavisi u kojoj će meri biti ta ljubomora i da li će uopšte biti. Znači, može da dođe do tog stadijuma, da se tako izrazim, da i ne postoji ta ljubomora kod samog čovjeka. Mi smo ljudi, trebamo spoznati sebe. Ako znam da sam takav i takav, zašto je bio ljubomoran na nekoga? Ako ne pevam lepo, ja sam svestan da ne pevam, zašto je bio ljubomoran na onog brata koji lepo peva? Znači, samo spoznati sebe i zaista shvatiti kakav jesi i tu nema problema. Eto, to je. Naravno, postoji i u manastirima, pretpostavljam, ja eto imam tu bratstvo i dok smo bili mlađi, to je bilo, da kažem, prisutno u nekoj meri, ali kako smo stariji, smatram i ozbiljniji, to se gubi. Znači, vrlo smo svesni svojih mogućnosti i tako da se to nekako lagano briše. A da li jedan monah posjeduje neke strahove, se bojite nečega? Pa da vam kažem, verovatno ima da se neko nečega boji, neko se boji mraka, neko se boji, to je, mislim, svojstveno čoveku. Ali, eto, nama je Bog dao, monasima, da se borimo sa svime, pa se borimo i sa time i da, kažem, na neki način se lečimo od toga. Ali u principu, u suštini, nema straha. Gospod je sa nama, On sve zna šta nama treba, tako da ne treba se bojati, treba samo biti čovjek i gurati naprijed. Moliti se tom istom Gospodu i On zna šta nama treba i daće nam tačno. Ako čistim srcem zaista želimo da budemo ljudi, da budemo monasi, da budemo koji su očevi, koji su majke, deca da budu kako treba i Gospod će zaista svima da da. Uskoro će biti završena i manastirska biblioteka. To su neke stare knjige iz arhive koje smo doneli tu privremeno da vidimo šta imamo i da počnemo da sređemo tu arhivu. Jer eto, zadnjih 20 godina se radilo na obnovi manastira, svetinje. Nismo imali vremena da se posvetimo tome, ali eto, sada ćemo u nekom zimskom periodu da se potrudimo da pregledamo tu arhivu, da se konsultujemo sa ljudima koji vrše zaštitu tih knjiga, da vidimo šta možemo da uradimo i ako Bog da, trebalo bi ove godine da završimo tu biblioteku veliku manastirsku ovdje u Novom Konaku i da izložimo te knjige, znači i što je ono što može da se čita od ovih starih knjiga, znači koje treba zaštititi, ali eto da vidimo šta imamo tačno. Eto, kažemo, primili smo manastir, 20 godina smo tu, ali ne znamo još dakle šta sve ima, koliko je staro i potrudit ćemo se da to ne ostane u zaboravu. Znači da sredimo, eto ako Bog da i mogu ljudi da vide, sutra da dobiđu tu biblioteku, vide šta manastir posjeduje i tako, da ne zaborave svoje korene. Je znate otprilike iz kog perioda je najstarija knjiga? Čini mi se, to sam čuo skoro, mislim da iz 1700 i neke godine imamo knjigu. Mislim da je to jedna od najstarijih. Kao što sam rekao na početku, dosta te arhive građe nema, uništeno, nestalo. Tek od 1800 i neke godine imamo arhivu. Sve do tada nema ništa. Znači, baš uništeno, eto, i ratovi, i sve, i pljačkanje manastira u Drugom svjetskom ratu, tako da, eto, to je nešto što je ostalo, što je Bog zna, dragi, kako se samo sačuvao. A manastir Bukovo je nekada bio najbogatiji, jedan od najbogatijih? Pa jeste. Bio je nekada jedan od najbogatijih manastira u Srpskoj crkvi, naravno i pogotovo pred Drugi svjetski rat kada je starešina bio arhimandrit Truvin. Zaista bio ekonomski dosta jak, negdje oko 400 hektara skoro je manastir imao površine,
zemlje, šume. To je naravno posle Drugog svjetskog rata i oduzeto, ali uvek je bio znači u tome da je se radilo i stolarska radionica, što evo mi sada ponovo imamo, i vinarija, znači proizvođači vina. Tako da, eto, hvala Bogu, dao Bog lep kraj, lepo podneblje, autohtonu sortu crnu tamjaniku i onda je sve to tako išlo. A plus na to što je arhimandrit Ruvim bio veoma obrazovan čovjek, završio je škole u Francuskoj, kalemio je razne sorte i grožđa, a čuveno je bio po tim lubenicama koje su bile ogromne i zvali su se Ruvimke. Mislim da dan danas ima sačuvano tog semena, ne kod nas, ali kod nekih ljudi u okolnim selima. Tako da, eto, manastir je uvek bio ekonomski jak. Suvenirnica je puna crkvenih proizvoda. Ikonica, krstića i ostalih stvari, a ujedno i prostorija gde se prodaje bukovsko vino, rakija i med. To su neki naši proizvodi. Ostalo nabavljamo od tih drugih ljudi, izdavača i za knjige i za ikonice. Eto, preprodajemo, manastir od toga ima isto neku zaradu. Eto, to je, ali kažem, eto, imamo i naše proizvode. Vidimo tu neke i torbe, šalove. Jeste, to su radovi sestara iz manastira Svete Trojice kod Knjaževca. Oni rade, da kažem, te torbice i za mobilne telefone i ovako za dečicu. I imamo tu iz Negotina ženu koja isto radi te stvari, pa nas zamole, eto, da na neki način da njima pomognemo da to prodaju, pa eto, i njima smo učinili to da... Uzajamna pomoć, dakle. Pa jeste, hvala Bogu. Eto, imamo mi neku korist, imaju ljudi, tako da, eto, moramo da se pomažemo. Eto, tu su naša vina. Evo je naša crna tamjanika. I tu su ostala vina, rakija, med. Imamo i neke čajeve iz manastira Svete Trojice. I eto, to je. Na tamjaniku smo veoma ponosni, to je naše glavno vino. Jeste. Tu su ostali proizvodi. Ima nešto što mi radimo, ove vezene ikone, to ste vidjeli gore u krojačkoj radionici. Sa zlatnim koncem? Jeste, sa zlatnim koncem, jeste. Oče, vreme je brzo prošlo, a u stvari vreme kao da je stalo ovde. Tačno. Vidite kako ovde mirno, lepo. To je neverovatno, dani prolaze brzo i mi se sami čudimo kako to dan za danom brzo. Zato lepo je mesto, mirno, blagodat, velika svetinja. Tako je po manastirima. I jednostavno čovjek se tako i osjeća. Da li dani liče jedni na drugi ili su različiti? Različiti su. Ima ponekada da liče, ali uglavnom su različiti. Uvek je veselo. Je težak monaški život? Nije težak. Samo treba čovjek da voli taj život, koji se već odlučio za taj monaški život, i nije težak. To je u stvari ljubav. Ljubav, apsolutno. Znači, čovjek kada voli nešto, ne može mu biti teško. Ništa ne može. Naiđu trenuci iskušenja, trenutnih, ali to brzo prođe. Ali eto, kažem, ta ljubav je veoma bitna. Znači, ljubav prema onome što čovjek voli. Da li je to monaštvo, da li je to porodica, i to je to. Mislim, samo su ta dva puta, ali eto, bilo ljubav prema stolariji, ljubav prema, znači, bitno imati ljubav, pogotovo čovjek, sami čovjek i njegova duša. Ako je čovjek zadovoljan, to sam mnogo puta rekao, sa svojim izborom u životu, onda je sve lako. I ovdje se živi sasvim normalno? Sasvim normalno, jeste. Znači, tu smo, molimo se Bogu, služimo službe svaki dan, trudimo se da sve funkcioniše besprekorno, da pomognemo jedni drugima, da pomognemo i ljudima koji dolaze ovdje i traže Božju pomoć, da eto Bog preko nas deluje na njih kroz razgovor, kroz molitvu, kroz svetu liturgiju, sveto pričešće, i hvala Bogu, eto, to je naš poziv na ovom svetu koji smo izabrali taj život. I živite od sopstvenog rada, sve što napravite, uradite, a mnogo toga smo vidjeli danas. I to je nekako spoj modernog i onog
starog, klasičnog, vidjeli smo i kompjuter, i stare boriće, ali i one nove. Jeste, tačno. Eto, sve ste rekli, nemam potrebe bilo šta da dodam ili da oduzmem. Lepo je sve i korisno. Hvala Bogu, eto, živimo, kao što ste rekli, od toga što radimo i od priloga vernika i od svih tih molitvi i krštenja. Znači, eto, Gospod i kroz to nama daje sveštenicima i samom manastiru, u ovom slučaju, da imamo dovoljno za život i sve što nam je potrebno. Ljubav, mir, spokojstvo, tišina vladaju ovom drevnom svetinjom. Od monaha manastira Bukovo mnogo toga se može naučiti, pre svega kako postati bolji hrišćanin.